Dragi izviđači, dragi prijatelji, zdravo! Zdravo! Eto, pre malo manje od 10 dana videli smo se opet ovako oči u oči i mogu vam reći da mi je jako drago što vas sve vidim. Ove tradicionalne izviđačke pesme koje smo malo čas slušali su me baš ovako lepo motivisale i podstakle da razmišljam koliko u stvari kolika je tradicija našeg izviđačkog pokreta, obzirom da i odrasli koji su naučili ove pesme pre 20-30 godina još uvek ih pevaju, ali da oni nisu izašli iz naše izviđačke organizacije i da i klinci znaju sve pesme. Naravno da mi je drago što vas vidim, zato što smo ovih 10 dana proveli zajedno. Bilo je lepo, bilo je ponekad teško, ali ipak je izviđaštvo ono što nas spaja. Hteo bih još jednom da velikim aplauzom pozdravimo ljude koji su ovih 10 dana bili sa nama, a to je štab Smotre, međunarodni servisni tim i naravno programski tim koji se pobrinuo za program. Još jednu posebnu i veliku zahvalnost dugujemo i našim domaćinima, a to je grad Zaječar. Nadam se da će ova Smotra da vam ostane u dugom sećanju, da će vam Zaječar ostati u dugom sećanju i da će sve lepe uspomene da ostanu u vašim srcima do sledećih Smotre.